čujemo koricu. Tako je, ovo je najbolji domaći hleb koji ćete ikada jesti. Hajde brzo da ga napravimo. Izmrvimo kvasac, dodamo malo šećera, prelijemo vodom i kratko promašamo. Sada u veću posudu sipamo oštro brašno, dodamo malo soli i napravimo bunar u koji sipamo našu vodu sa kvascem. Mešamo 5 minuta i testo će nam izgledati vodenasto i lepljivo. To želimo. Prebacimo ga u čistu posudu, prekrijemo folijom i ostavimo 3 do 6 sati. Znam, zvuči predugo, ali splatit će se. Skinemo foliju i špatulom oslobodimo testo sa svih strana. Sada pobrašnjavimo radnu površinu i šake i prebacimo testo. Uvučemo krajeve prema sredini testa, okrenemo i oblikujemo krug. Ostavimo 30 minuta. Pripremimo veću šerpu koja može da ide u redu. Bitno je da nema plastične, silikonske ili drvene ručke, jer u suprotnom će se desiti ovo. Ok, sada kad smo to rešili, poklopimo šerpu i ide u redu na pola sata. Na pek papir prebacimo naše odstojalo testo i vreme je da napravimo proreze po želji. Šerpa nam se zagrela, ne zaboravite da je vrela. Kuhinske rukavice su vam najbolje drugarice. Izvadimo šerpu i zajedno sa pek papirom prebacimo naše testo. Pospemo brašnom, poklopimo i ide da se peče 35 minuta. Sklonimo poklopac i ide još 15 minuta. Gotovo. Pogledajte kako je lep, a te kako krcka. Savršeno. A šta ide uz ovakav hleb? Pa šteta. I to Carnex jetrena. Sve lepše i lepše. Uživajte i neka vam svaki dan bude namazan.